ti blišti s fotom. Ajmo. A nema neka prodavnica tvoja? Nema tu prodavnicu nijedna. Opa, mora se javi Kevin. Ćao mama. Da. Da. Ko? Moj kurac. Evo je, evo je. Evo su. Pa gdje si bre Ivane, evo te kurac. Pa! Ne malo se O, brate. Koga? Da. A ti si Dimitrije, pa ti prepoznam broj. Dimitrije si Sekaru. Pa nije majka. A, ma nije majka. A evo zikam se malo, sad ću dođem kod tebe. Za jedno 15-20 minuta. Za 15-20 minuta. Dobro da ajde drugari moje. Prebali me za voš. Ne seri, još 15 minuta će bude. Đole, idem ja. opet zgazio Jackija. Molim me gaz. Aj, sad će Timo da se... Kera. Krenu se opet da prođe. Obilaznici se ruku proleti. Evo kreni sad nas dvoje, brate. Da. Okreni se opet da prođemo pored njega. Da li nema nikoga? Luka. Aj. Pao. Jebo mamu. A nisam malo snijem to. Jebem. Kaži Ivan, je ko Ivan mu ti? Pa. Jel ti znaš da su ovo tvoje 6 godina zajedno, brate? Jel mi veruješ, brate? Ko su to? Ma neki debili, brate, 6 godina Kaži zajedno. mi ime. Ma ne znam kako su. A ne znaš? Ma ne. Kako može da ne znam? A on se meni u razred diže mi ruku da mi se javi, brate. Dumro. O, lele. Au, je. Da. A dobro. Da. Imamo ti se. Pazi li reći? Pazi, ovaj je najgori. Viš da ima crveno, brate. Viš da je trouga. Dobro da majke ideš kući sad. Ne. Bravo. Rekao sam da sam drugaru za jedno 15-20 minuta ovdje. Kako ga jebe? Što ga slaga? Pomeni ruku. Zaustavio sam na svoj kuk, brate. Što je neko ovdje stavio ležeći? Ovo je bolje u gepe kod su nego ovako. Bolje da si u gepe. Mogu si ti izvedeš juga da se trkate ovdje, vrte, majke mi. Mogu si ti svog. Pa moj ne radi. Pa popravim. Ma gdje ne radi, pali? Prošao sam tehnički. A boli me kurac. Kako, trkačka linija, brate. Dobro delo, ovo zadnje uliča. Kako? Zadnja. Jel ti ovaj auto pet friendly? Pet friendly. Gledajte, primili smo Đoleta, znači jeste. Pošto sam pustio golu. O, seća se. Nemoj ti bar snimati. Jednom moj drugar tako otvorio vrata, pukli babu u nekcu. Jebem te usta. Ono naše fore, brate, zapravo se desi. A tako se i on se... A jebem te usta. Vidi kako se podrži. Idi do sredine za svaki brat. Sad neka žena prođe samo s vratima. Ovdje je bila neke klinke. Moja glava, njoj najgore idete. Levo. Ograde! Desno sad, desno! Oj, ću poletim. Pa! Stvarno mi to zmaje. Jebote. Ja sam mislio ću sakad rotacija, mate. Da. Ja sam kažem zove vojnu policiju, razum, što to da kažem. Ovdje sam ja turirao malo kod Lazara. Malo sam stavio trag, malo sam. El Greco? El Greco. Da, El Greco. A? El Greco, jebo. Alo, ograničenja, alo! 300 Skladi. Ajde, ide na šesta. Boli nas kuhu. Kako ga boli? Nas da, ovdje i nema. Tek njega boli. Šta voziš? Šta
Šta je ovo? Peugeot. Kio. Kio. Na zdravlje. Obrade. Ovo utršava. El Greco je u pitanju. El Greco. El Greco. Što ih ne voli? Izazijemo ga. Da. Jo. Dobro, daj nas odiš kući, vrati da vidim gdje živiš. U kojoj se ja živim. Podignem te malo kad skrećem. Ja ću se vratim kući, hoće drugar. Ovdje do sad još uvijek nije... Ovdje me vidio Google Street. Google Street. Lagani. Pazi, mjau! Ja. Poslije neko ne kaže da Đole nije na drogu. Ubijemo. Ti. Ne. Ništa, ajmo svi skupljamo pare da idemo u bolnicu. Jebote bole. Ne, znaš ti, kaže uvijek prošli Ljubo, ja ga ne vidio jebote. Ja kažem, daj zovite Ljubu. Jesi upoznao Ljubu, brate? Nisam još uvijek. Evo mi turinasku, bre. Ajmo onda do centra. Ajde, pa. I što im nisi rekao pa? Idem bar... Evo ti kuća, brate. Nije, to mi je... To mi je vidim. On se zbunio, brate. Ne, gle kuće, gle. Ja ti kažem, trebali smo ga izrušati. To je dom. Gle stražari, gle koliko do kolima došli jebote bog. Na Srenu jugo, jebe. Stoji već 20 godina. Znam. Ej, carina. Od kad su ga kupili, tu je. Ko rekao da su ga kupili? To što kažeš. To je to, bro. Daj bre, ugasi to jedno dugo svetlo u kurac. Ne, najveći mi kad ovako dignu svetlo, brate. A jebote. Tako meni na jugu, ja imam adaptivna, ja kad prođem 50 na sat meni svetlo ovako. Dok je adaptivno svetlo. Jedno si ti nešto adaptiraš na ovu čudnu sredinu. Kažete ljudi da ćete da vas ja odpratim? Kući, brate. Meni ne mogu kući. Dobro, ovako, ja za Kovačićeva mogu ovako. Vi mi Možeš kažete njih za... prvo dole. E, pomeri, daj. Samo kad ste pravi, ne možeš se spustiti. Sad kad odem u Kovačićevu. Ti možeš noge, ti izbaciš tamo glavu ovdje, bre. Da. To kaže. ti bude pomagajte drugovi. A žmigavac! Žmigavac u mojoj vodi! Nemo vadim. Easiest money of my life! Kaj te sipaju? Sramota da sipaju! Ja se s ovima ne bi zabao, ova mafija, vrati, taksi, Taksi, ja. Imam ja Denića, bre, sad u taksima. Aha! Uđemo kroz Milno Gledaj što ide s povrov, jebote, pa ja idu brzo trak. Čuješ? Uđemo kroz Milno Đakić i šetamo ih. Da, kroz Milno, pa! A, be. Oni će izvaditi stvar. Partizan. Gledaj. Čekaj samo da završim vojsku i ja dobijam oružje. Pa kad te ja budem malo jurio s pištočiće, bude te boli kurac. Voli me kurac. Opa. Jedan zaboravim lagani kamere, brate. TMZ, brate. Ima kamere, ja, da izbacim ja noge, man. Eno, javi se teti, brate, eno je teti. Da ima kamere, nas, brate, kokoć. Pa! Zbunila se. Pa nije se javila. Ona mi primetila, brate. Oj, ne. Jesi, sad će ona gledat te čurne. Sad u gradu, brate, to je. Sad grad je način, sad ima se derema avakari, brate. We are the clowns. We are the whole circus. Daj, brate, šta hoćeš, jebote. To tks, a, taks. Gdje idemo pravo ili lijevo? Livo. Pravo. Ideš u centar, a? Pa nije, ja ću vas na štart odvedem. Uvijek izaberi pravi tur. Ali idemo lijevo. Skreći, alo, skreni tamo iza Maksija, znaš? Iza Maksija. Kog Maksi? Jebote Maksi. Dobro, čuti taj vaš centar, Maksi, mislim. Ću ti pokažem, Ne tog brate. Maksija, onog u centru. A tamo će da ga stavi. Stavi ga tu u centru. Veš u Sekaru, bre. Možeš tu kod džopa. Evo ti ljudi. Đole. Ajde. Ovako pričajte, pravo, lijevo.
Ja bunica sirop. Pravo. Znači pravo. Gledaj, aj nek neko priča put, znači okej, sve zezanje. Bravo, brate, sve. Pa ne znaš Nederov kad živiš u... Nije, nego ne znam tvoju seljanu, brate. Ne znam, ja ne idem u Maxi da kupujem, ja kupujem čovjek kupujem u Ideju, brate. Ajde. Čekaj, meni malo. Ajde! Če? Ovdje ima najbolje. Nešto na čaj miris. Desno. Pokvariti će kameru. Cijep. Najviše, brate. Kamere. Avangari! Snima jebote. A ste ružni. Ide sad. Sad kad murija, brate. Idi pravo, idi pravo, idi pravo. E, pa ne može sad Jebi pravo. ga sad, brate. To koja? Ajde. A ne, Nemoj ovdje se zabaviš. Ovdje bre zlatari bre. evo ga 5 za 5. Se priča. Gledaj, možda doći tu jedno. Ovaj kad ga stisne, brate, sve u usta mora. Zeleno, tako da... Alo, idi desno na brdo, brate. I gasko panja da rije asfalt, brate. Desno. Znam, idem na ovo, To. Zlatno brdo. Pa, tu se vidim. Boli me kudu. A ne može, nije za brzinu. Če? Nemam pojma. I sad opet ideš desno kad se popneš, brate. Ajde malo u Goričku. Tu možemo se stavljati. Znači, hoćeš dole ili pravo desno? Desno, bre. Vidi teta. Odnosno pravo. Tu, gore. Gorička. Teto, pešački prelaz, teto. Pešački prelazi ovaj kurac. Sad mogu da odem kod Boraza. Ajde, tamo me boli. Tamo me boli. E, Luka. Ra, pa! Opa! Neka blica. Nek blica. Juri! Gazi! Bežamo sa Uraziri! O, staviš u nas. Idemo tome interesa. Skreći, Juri! Juri! Dori me Jurija! Ostavi kako ćete stvarno da ih jurimo. Da! I dalje na pleću. Juri! Di su, bre? Tišli mamu i jebem, kaj dali po Ako ga dali, brate! Brzije, baby, sve! Nemoj da ih juriš! Oni su grđi od nas, oni će koji spadaju. Pazi, ovdje imaš krivinu, brate. A dobro, Mala krivina. Kako je da ih ovo pravo. Zajepo si. Ali idu, brate. Mamu im jebem, znaju put, brate. Oni su lakši, nemaju krov. Izađemo u Šalinac, pa ću vas pitam ja. Pa koči, vi Ajde, digneš nogice. Begi me. Znam ovo mi snici. A boli me. Pazi, ovdje sad ne staje put, brate. Kako ne staje put? Da, ne staje, Boeing, brate. To je super Sad kad otišli, ih oni nisu okrenuti, brate, normalni. izgiru. Zamisli, slupali se, brate. Ja stižem, brate. Ja stižem. A, pravo kicanje. Postalo rally, brate. Di vidi. Sam ja rekao da ću da stignem. Sam ja rekao da ću da stignem. Jes. Ali pazi, ovdje ti malo... Ej, kuri, šta sad? Više. Ja ću da stignem. Mogu si da ih pitaš da idemo, bre. Halo, braće! Nikad se ne znaje. I ja Pazi, brate, smo vozili bicikla. Samo off-road, samo sad smo bili kod njih. A nek zvoni. A koga jebe? A ga Zovem brata da vidim da li ima žurku, ne? Halo! Šta će me izveći, brate? Oni su još gori, brate, oni su stvarno da ispadali. Ali, brate, smo ispadali. Opa, Keva šalje porukicu, brate. Nije, Kev. Imaš i tu još. Da, mama? Seks. Halo, dobar dan. Ne, čekaj.
Čekaj, gužva neko kurac, čekaj. Čekaj, stani gužva. Ležeći! Pazi baba! Koliko hoćeš. Neće poispati. Kako mi će skinemo ovdje, baš. Gdje su ovi, nisu normalni. Čekaj malo. Ostavimo ove šabane. Znaju put. Pa znaju put, nego gdje će stignemo. Juri. Kako? Kako? Nećemo nikad. Realno, brate, ne udiš. Ljudi, koliko ćemo prijeki na carinu da budemo? Za jednih 10 minuta, manje. 10 minuta, eto samo da ih ja ostavim. Znači, Juli! Ovo ovdje me... Od smo otišli, bro. Već je rizično, daj se vežemo. Jebam tu sam Mogu da se vežemo. Mi nismo ni budućnosti. Ja sam vezan jedini. Ko će udarimo? ništa mi idemo pravo. Jeste, braćo! E sad ljudi, da se ja pitam, vi znate put? Ne, ovdje više nemaš put, mate. Treba se da se okrenimo. Okreni se ovdje. Tu, bravo, opa. To ti kažem. I ovo, sad ne rinjamo kad upadnemo, brate. Pazi rupa. Pazi rupa. A ne žeći ništa. Moj komu jebe. Koga jebe? Evo ga sad. Evo, palio iz prve. Evo, pali iz prve, Važno biti iz prve. Bitno da upali. Juri! Neću se dobro. Sad sam mu dao samo Mislim da su oni sad u riku. Pa nek ide, koga jebe. Ovako, ajde za leštar da vodim. On njih za Oni stvarno nisu normalni. Oni, brate, koliko su išli. Ajde, bre. Oni su gori od nas 3 Da, ali puta. brate mili, oni imaju sportaša. Oni imaju 2-0 sportaša. Pa i ti si sportaš. Nije, ja sam 1-4. Ti si 1-4 sportaš. Znaš ti 2-0, gledaj da meni daš njih. Ovo je ništa. To da meni da. Evo si. Evo ja. To je govenik. Koču. Hoću da te. Si laze, braće. Ovo ima neka žurkica. Ne održivi. Ćao, brate! A sad su lakši još, evo ih usta. Kakav moguća si vidio, budo! 2-0, sigurno. Jebem ga Nema šanse ovako da vuče. 1-8, 1-8, Nije, da kažem. nema 1-8. Nema. 2-0, 16 minuti. Pa pazi, imaš 2 ležeća, brate. To je jedan izgled. Evo. Tako će. Ja tu samo skrenem u levo i... Ali sad gledaju mi prošli bolje od njih. Rolaju ga, brate, zna put, mamicu mu jebem. Zna put, Na put, bro. Prolazi ovdje i dalje. A znamo i mi sad jedno. Ništa, sad mu prati movements. Još jedan. Sad smo ga, čajnje, Samo brate. rotacije. Uj. Kaki je lud. Ono si slajdovo. Slajd, jebede ovo. Da sam znao tad da ima to sa strane, po platu ja bih prestigao tek. Tad bi izginuli, brate, tad bi izginuli. Ovo ti je initial deal. Smeler. Da je initial deal. Downhill, brate. Šta ste sparili? Ono je Evin, ovo je Tureno. Da. Šta je sad ovo, šta je to? Iđe sad jebo. Gužva isto. Sad se bavaju, je. Kad smo mi ovo prošli, brate. Ne, ništa im je rušno. Leteli smo. Kad smo prošli? Ja ne znam. Aj sad. Mnogo usko, brate. Evo ga, sad će ga davati. Sad će ga prošuriti. Da mu kažem još malo fiksnije. Ne sme više. O, O, jebe. ko će me ubije? Trava se puša. O, jest. Idi mi me guši. Gdje sad ovako pričate ideje za leštara? Sad, če, imaš još vremena. Da onda raskačemo. O, Možete ući beše u... može. Sad ga dali. Objasnimo brate, ko je. jebi. Sad će lagano, brate, mislim ono. Nemoj lagano jer ja stvarno ti vozim onda lagano. Dobro, daj. Dobro, daj. Do plastika će idemo. Čekaj. Eto. A izaći s kraja. Evo, brate. Zamisli u gepe ko da mi se trkao, brate. A ti za malo da si ušao u gepe gdje da si zajebao se. Ti je sad ovo. Bio bi prakno. Gledaj, meni izbačem iz brzine jer ste. Mene ovo dalje snima, jo? Ti dalje snima? A da,
Hoćemo pola sata, brate. 20 minuta ide. E sad ovdje ti je skretanje uskoro, brate. Mislim uskoro. Neko da ne kuće velike. Jeste. Ima 1 kilometar. Ne bre, stani, ima još... Hoćeš kroz zajebano ili onako lagano? Ajmo lagano, nećemo se. A daj, nemoj, molim. Zajebano, brate, pa što si ga pitao? Ideš sad ovdje lagano, ovdje treba skreneš. Sve si. Sunce, čekaj. A mesec? Ne bre, ne, prodavnica. Prošli smo prodavnicu. A jesmo. Kad smo prošli prodavnicu? Jebe vas usta. Još baš Ako je onaj put znam, ono je da se na ovoj raskrsnici i sad ideš desno. Da. Kažeš to dakle smo i došli. Ali ideš ne tu, Ali nego ne, ide lakac sad skroz desno desno, ideš. skroz desno. Pođi. To. Desno pa desno. Desno. Sad će malo, sad će izginemo. Ja, pa koji put si mu... Uvalio da. Dobro. Nikad Levo, ne desno, levo, desno. desno. Levo ni ne možeš, brate. Desno. Mislim, probaj ti. Desno. A možeš. E sad, i dalje u ulici ona i 8. Nemam pojma. Levo sad, ali lagano, polako, brate. ali lagano, brate. Evo, Ja dok sam pali ovdje. možeš vidjeti. Ja sam ovdje lagano. Zato kažeš lagano. Možeš sad ovdje desno ako hoćeš. Možeš, da, možeš. Možeš desno. Zašto ne bi mogli? Pa nećemo pored moje kuće, brate. Što da ti ne bije? Ej, to što kažeš, brate. Nemoj, brate. Ma tata mi spava, Keva će me uvati za upce, brate. Gdje si bio? Imaš ovdje ležečki, imaš poslije još jedan. A dobro, mali su. Ma to za deca. Samo kako da ću nas ja ostaviti. Pa. Nemoj, koji? Ma ne. Će me tuče. Sad je u svoj kraj, sad mora da će ovdje imaš ležeći. A što ga nafarbate? A što nafarbate, jebote? Kučite se nešto ili ja ne možeš to pa mi u čaku farbati, brš kučite. Ajde se. Ej se, brš! Evo rekao, Znate, dovoljno je što si rekao da živiš u Učak, brate. dobro ću ti za Maksiju. Opa, vidi ga ovaj. E, ako prođu ljudi, brate. Levo. Jedva čekam jednog dana neko da mi se javi kao znam te, ti si onaj, ti znaš. Ti si onaj. Izvini, brate. Ništa. E sad kaži da hoćete da kipe. Fočanska! Fočanska! Ajde, ljudi. Ne. Bang, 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 bang! Čurani. Gdje će nas ostaviti, kod Maksija? Samo vi kažete gdje je Maksiju. Sad ćeš. Ovdje. Bukvalno je ovdje, brate. Kaži kočica kad treba. Okej. Idi, još. Još malo. Evo, brate, evo ti moja ulica, brate. A, sad! Još naprijed. Ne, ovdje Koči. Magat. Ovdje će izaći. Ovdje će svi da izaći.